Ajmo sad da malo to suzimo na, na ono što je konkretno. Prvi maj prodaje svoje nepokretnosti, prvi maj ima spisak poverilaca. Dokle se stiglo, da li su svi državni poverioci isplaćeni, odnosno koliko prvi maj duguje svojim radnicima, koliko im je isplatio i koliko će moći da od tih prodaja namire ove državne poverioce, a koliko će ostati za radnik. Tu je sad, razumeli smo se. Tu je sad malo specifično, zbog toga što stečajni sudije i stečajni upravnik su dužni da postupaju po redosledu određenog namirenja. Tako je. Taj redosled, prvi isplatni red, drugi isplatni red. A redosled namirenja je veoma prost. Znači, ko se prvi upisao, ko je prvi upisao svoju zabeležbu nekog svog prava na toj nepokretnosti, on ima prioritet. Prvo su se upisale za sve ove nepokretnosti koje su sada prodate. Tu su sve hipoteke upisane na te nepokretnosti, ja ne znam kako se desilo, ali je takva situacija da sve, hipoteke koje su bile ranije na Aha Muri, na nepokretnostima koje stekla Aha Mure, su sada upisane na imovinu koja je ostala u prvom maju AD u restrukturiranju, a kasnije u stečaju. Tako da na svim tim nepokretnostima postoji određene zabeležbe. Konkretno, ako pričamo sad određenim radnicima, ja sam radnike koji su bili, koji sam ja zastupao, upisao njihovo pravo u katastar nepokretnosti i oni imaju posle, kažem posle, upisane zabeležbe koje su pre njih prioritet i oni će se namiriti. Znači, ponovo se ograđujem, samo pričamo radnicima koji ja zastupam. To je koji broj radnika u procentu? 1600 otprilike. 1600 radnika. S tim što, svi radnici imaju kasnije određene tužbe kod drugih advokata koje ja nisam hteo, nažalost, da prihvatim. Jer... Mi govorimo o principima, tako. Znači 1600 radnika kod vas. Tako. E sad, ajmo te tu igru brojki. Imate li neki procent... U kom procentu su oni izmireni? Još koliko čekaju i da li će imati odakle da se namire? Oni su do sada kod mene namireni u procentu, kažem, sa ovim zadnjim, zadnjim uplatom, otprilike oko 85-90% svojih potraživanja zajedno sa kamatom. Znači, svi su dobili glavni dug, sad dobijaju deo kamate. Za ostatak do tog punog iznosa, oni su prijavljeni u stečajnu masu. I sad mogu da očekuju samo prilive iz stečajne mase. Da li će dobiti ta sredstva? Što je veoma teško predvideti, jer evo sad se... Oni stoje u redu. Stoje u redu. Da. Znači još uvijek ispred, to je kao kad se nekad čekalo u red da se nešto tako kupi. Pa su ovi državni na početku, a ovi obični smrtnici kasnije. Ne samo da vas ispravim, nije državni, nego ljudi, nego ko je upisao svoje potraživanje. To su obično ili Beogradska banka u stečaju, pa to, ili ja banke, tako zovem, ili Poreska uprava. Znači, tako je. Oni su ispred tih radnika zato što su dobili kredite, to svoje potraživanje su pokrili određenim hipotekama. A dokle su oni, dokle će oni da se namiruje? U procentima koliko je? Kad je Poreska... Kad je prodat kad su prodati pogoni, kad je prodat modna kuća, tu se pre svega namirala Beogradska banka u stečaju, koja je imala preko 1 milion evra i dalje ima svoje potraživanje. Da. Poreska uprava se namirala iz prodavnice u Ranđelovcu. Rekli smo kasnije ćemo modna da pričamo iz modne kuće u Ranđelovcu. Kasnije ćemo da pričamo o ovome što se sad prodaje, da, ali tu postoji hipoteka Poreske uprave na 47 miliona koja je mnogo veća od procenjene vrednosti i od prodajne cene toga. Tako da tu veoma teško da će ostati deo sredstava za radnike, jer ponovo kažem, to je sad taj redosled koji svi mora da poštuju, pa i stečajni upravnik i stečajni sudija, tako da Jer to ide po automatizmu ili? Po automatizmu, da. S tim što je stečajna upravnica dužna da proveri da li je potraživanje Poreske uprave do sada namireno u nekom pogledu, kao što se ispostavilo u Aranđelovcu da su imali potraživanje, na primjer, 100 miliona, a namirali su se za 10 miliona jer je deo toga pokriven, da, već ražnim... Znači, ovi na početku
tog dugog reda dužnika će se prvi, ja ih zovem državni, a vi ste lepo rekli ko su. Da.